To je moja sestra Aleksandra koja je završila ekonomski fakultet u Beogradu i koja je završila još master i ona mi je uvek bila, da kažem, eto i ona me je podstakla da i prenela tu ljubav prema fakultetu i da fakultet nije završiti samo da bi dobio posao, da bi zaradio novac, već jedno znanje i širina koju je ona imala, koju sam ja u tom trenutku video i prepoznao. I eto, opet kažem, mene je fakultet skroz promenio na bolje i doneo mi toliko stvari da sam ja prezahvalan što u tom trenutku kad sam ja rekao da želim da čitam samo knjige, popularnu psihologiju, bogati otac, siromašni otac i da ću od toga postati prebogat, pitanje je da bi bio srećan i pitanje je da bi imao sada ovo sve što danas imam, tako da mnogo stvari dugujem njoj. Ona je danas na jednoj od vodećih pozicija u svetskoj globalnoj kompaniji i ona je stvarno dokaz da je uspeh i trud i ljubav prema fakultetu i onome što studiraš jedna zapravo stvar koja mora kad tada da se isplati, da donese plodove i rezultate,